komplikujem godina, počet ću tako. Navio sam za vaše golce i za Zvezdu, naravno, i meni je drago da ste vi igrali u Zvezdi. A sad mi je još draže to, sad sam rekao Kuzmanović, što su se sportisti vratili da vode sport. Slažem se sa vama, to je dobra stvar. Sportisti definitivno znaju kakav je osjećaj na terenu, bivši sportisti imaju iskustva i verovatno mogu da vide više stvari nego neki ljudi koji rade na tim mestima, a nisu nikada bili profesionalni igrači. Tako u svakom slučaju naša prednost je velika u tom smislu. Ostale stvari koje treba da naučimo, učimo vremenom, stičemo iskustvo i najbitnije da radimo to sa dosta entuzijazma i žara. Ono što radite, to mi koji pratimo sport i pratimo košarku vidimo i po rezultatima, i po načinu rada, i po ovome sad. Jeste, mi smo kupili mlade igrače iz okoline Pirota, iz tog regiona, da ih prekontrolišemo, da vidimo koliko su napredovali i naravno to je već neka preselekcija za onu reprezentaciju koja će sledeće godine nastupati na Evropskom prvenstvu za do 16 godina dečake. Tako da već sad radimo na tome, selektiramo, kontrolišemo ih, uvek želimo da izaberemo nekog od poznatih i kvalitetnih trenera koji trenutno su bez angažmana. Imali smo Božu Baljkovića, imali smo Đokića, imali smo Vladu Đokića, imali smo Darka Rusa i ostale, tako da stvarno želimo da deca nešto nauči. Juče je bila Ana Joković, danas Igora Kočević, da ne pogrešim, da kažem Goran. To govori da se savez probudio kada je Pirot u pitanju. Znate šta, mi ne želimo da zapostavimo ni jednu sredinu u Srbiji. Ali bili smo zapostavljeni. Bili ste zapostavljeni, ali mi želimo to da promenimo. Radimo najbolje što možemo, ne želimo nikoga da izostavimo iz naših planova, od naše pažnje, tako da probat ćemo da obiđemo sve moguće destinacije u Srbiji, južno i severno, da vidimo šta se dešava, kakva pomoć im je potrebna, da li oni mogu nama nešto da posavetuju, da nam pokažu, tako da radimo stvarno dobro. Znate, nije fraza, tako ću vam pokušati da objasnim. Ovde se košarka voli. U subotu je hala bila krcata. Pirot voli košarku, ovaj grad košarke iznedrio je Karija. Ako je iznedrio Karija, iznedrio će još Pešić. Pa, definitivno, Karija ovde košarkaš ulica broj 1 svih vremena i samim tim bilo bi dobro da u Pirotu postoji prvoligaška ekipa, tako da mi smo upoznati da ljudi iz kluba rade dobro, da grad je svestan toga da podržava košarku, tako da nadamo se da će i Pirot izrasti u još veću košarku u sredinu. Malo pre sam rekao i Kuzmanoviću, sa vama je bio gradonačelnik malo pre, čovek koji je unapredio sport u Pirotu, imamo objekata, klubovi imaju odlične rezultate, imamo pojedinačno uspešne sportiste, sutra prekstra u karatu na svetskom prvenstvu ćemo imati. Pirot infrastrukturno dobro se razvija, tako da cilj je ovde da Pirot bude turističko-sportsko-rekreativni centar. Vaš dolazak ovde je na neki način još jedan doprinos tome, još jedan vetar u leđu. Pa drago nam je iskreno da pomažemo u tom pravcu. Definitivno svaki grad koji uloži sredstvo u razvijenje sporta profitira od toga, zato što se tako je, zato što se deca i obrazuju i zabavljaju i sklanjaju sa ulice od loših stvari, tako da nadamo se definitivno da će to biti filozofija svih sredina, ne samo Pirota. Ja vam se zahvaljujem, evo ruka, imate lepu boju od džempera. Želim vam svako dobro i neka košarka u Srbiji napreduje u svim krajevima. Hvala vam puno. Srećno.